vas da pitam, nisam imala priliku do sad nikoga tu da pitam, kažu s godinama nestane ljubav. Ne može, ne znam. Možda ako nema para, ima i tako. Još ne šalju. Tako da ne nestaje kod nas, a ne znam šta će biti. Znači dok ako ima nestane, para ima i ljubav. Jel? Ako nestane para, vidjet ćemo da li i dalje ljubav. Samo da kažem da nije bilo para u naše vrijeme, nego se dolazilo u zajednici, se živilo, znači mi smo 30 više godina u braku. Kad bilo najteže, kad nisi imao, znači bio si. To je najbolji pokazatelj, je li tako? Ali je pretežno i više organska proizvodnja nego da se prska. Mm-hmm. Znači 100% može se jest, što kaže, obriši od rukava i jedina moraš pratne. Evo, za slučaj da naši gledalci, recimo, budu htjeli da poruče naše proizvode, kako mogu doći do njih? Pa imamo profil, imamo sve to, Messenger, Viber. Uh-huh. Ima i reklama moja, kao neku sam reklamu stavio proizvođača rasada i... Vi ste moderna sveka. Ja sam moderna sveka. Odlično, odlično. Jeste li vi moderna sveka? Pa izgleda da smo mi tako. Oni bolji kao sveka. Aha. On manje ima zahtjeva komunikacije. Pa dobro, opet mi žene sa ženama. Ja njima, ja povlaštim. Mi smo više u kontaktu, yes. Više vremena provodimo, yes. Zajedno. Daje na njima slobodu, što god treba, da oni ne ustručaje, ne zabranjuje, tako da je to... Danas smo došli u Gornji Rahić. Igrom slučaja smo nekako došli do ove priče, do ovih naših današnjih sagovornika. Ja ću evo još jednom da vas pozdravim. Da pitam kako ste mi? Jeste dobro? Dobro, kako ste mi? Umorili se, jeste, niste? Pa eto, onako. Pa evo sad ćemo da odmorimo malo uz razgovor, jel da? Možemo. Vi ste Zekija, jel tako? Zajm? Jeste, zajm. Zajme? Nemojte sad da nam šutite. Nemojte. da neće biti kao što je kolega rekao, potrošit ćemo teme. I šta ćemo onda da pričamo? Naćemo nešto, jel' tako? Ponavljat ćemo. Ponavljat ćemo ponovo sve. Mene zanima koliko dugo ste u braku. Pa dugo. Dugo? dugo, to je dugo. 32 godine. Mašala. Zajedno radite? Zajedno radimo, zajedno živimo, sve zajedno. To je najvažnije, jel' tako? Jeste. Bavite se tom plasteničkom proizvodnjom. Da. Čime ste se ranije bavili? Ja sam bila domaćica. A ja sam radio na građevini. Da, koliko dugo? Pa do rata i posle rata, jedno 20 godina. Negdje 2010. sam krenuo u plastenike. Aha. Pa nastavio sa plastenička proizvodnja i tako. Da, a otkuda ideja za tu plasteničku proizvodnju? Je li se neko bavio u vašoj porodici time, pa ste i vi? Pa nije, nego je nedostatak građevinskog posla. Nešto se mora drugo raditi, pa došao sam na ideju plastenici, vidio sam kod neki je da idu prodaju, pa i ja sam proboj, uspješno je krenula. Ide to sad, tako. I vi se priključali? Pa eto, ja sam imala neki plastenik manji, ono porodično, pa lijepo je bilo i za komšinu kono hoće i oni da dostajimo, da... Nešto se i prodalo, ona nešto prati. Se ja sam to okrenula malo i tako da smo kasnije, pa da još malo, tako da smo... I danas, hvala Bogu, imate koliko plastenika? Pa ima pokriveno oko 5 duluma zemlje, pokriveno, znači plastenicima. Da. Je li još neko uskače u pomoć ovako? Ima sin, ima i otac, tako porodično je to više, eto. Svi radimo. Da. Vi ste, dakle,
domaćica bili prije. Da. Usto ste malo plastenik, neki sluj, kao što ste rekli. Da. Niste nikada nigdje radili. Ne. Podrška suprugu. Da, otkuće. Djece sam odgojila. Maša. Edukacija je bila kod mene, lično. Aha. I tako da smo pokrenuli to, da je bilo puno lakše kad dvoje rade, yes, nego jedno. Znači, djeca su školovana, čerka udata, dvije unuke imamo. Maša. Imamo sina koji živi na spratu, znači tu je s pomoć. Da. Imaju on dvoje djece, oni su mali, još mladi su, znači oni kao par pomažu, rade i uz pomoć, znači to posla i oni sad krenuli se da žive od toga. Da. Pa ćemo vidjeti. Lijepo, imate znači nasljednike, ili tako? Imamo nasljednike. Imamo ćerku koja ide u srednju školu. Da. Pa eto, valjda da želimo da i nju u školu ima, da. Ako Bog, ja. Da. Ako Bog, da. I to je to, da. Znači, što se tiče. Da. Pa dobro, vi kao domaćica, znate kako obično kažu, no domaćice imaju najviše posla. Da. Kuća, oko kuće, djeca, da. Ručak. Tako da, vjerovatno ste mužu bili jedna dobra podrška, jel da? Jeste, da. To, pa, tako da. Je, moramo zajedničkim, yes, svašta nešto. Dogovorom sve da. Ide. Da. Znači, slogom, dogovorom, sve jest, ide. Jeste, bez kompromisa ništa, je li tako? Ništa, samo dogovor, znači, sloga, da. Ljubav. Tako je, tako je. Nije istina, jel da? Evo vas da pitam, nisam imala priliku do sad nikoga tu da pitam. Kažu, s godinama nestane ljubav. Ne može to. Ne može, jel da? Znamo, nestane možda ako nema para, para imaju, tako. Tako da ne nestaje kod nas, ne znam šta će biti. Znači dok ako ima nestane, para ima i ljubav, jel? Ako nestane para vidjet ćemo da li i dalje ljubav. Samo da kažem da nije bilo para u naše vrijeme, nego se dolazilo u zajednici, se živilo, znači mi smo 30 više godina u braku. Kad bilo najteže, kad nisi imao, znači bio si. To je braku, najbolji pokazatelj, jel tako? Kako ste se upoznali vas dvoje? Kako je bilo to u vaše vrijeme? To je bilo previše mladalački. Pa da čujemo! Bile su igranke kod nas u selu, tako to sedmično da smo izlazili, tad nije bilo mobitela, nije bilo tehnologije. Da. I tako da se vidiš i fizički, znači, i komuniciraš, pa tako da smo vidjeli su jednostavno, valjda je to bilo to jedno za drugo, da smo se upoznali. Išli smo jedno vrijeme i tad je bilo, znači, samo fizički kontakt. Mm-hmm. Par mjeseci i to godina dana. Ona je mene prevarila, ona je meni slatko dala da ja jedem, a kažu ako jede slatko kod mlade kokure, oženit ćeš je i tako je to i bilo. I ispostavilo se da je istina. Da je to istina, izgleda. Ja, ne kolače, pojem, tako da smo iznijeli. Tako ja, punicom kažem, pa ona je, zato, nije to tako. Vi ste, znači, kliknuli odmah. Da. Na prvi pogled, ljubav, je li tako bilo? Pa eto, tako je to ispalo, izgleda da je to tako. Jedno čim to traje znači. Dugo, znači da je tako. Jeste, istina je tako ipak. I rekao ste, živjeli ste u zajednici kada ste se uzeli? To je pa jedno jeste, jednu godinu dana bili smo s ocem. Uh-huh. Onda smo se odijelili, jednu kuću vam posebno bila i tako smo da. Za sebe radili, živjeli, eto. Uh-huh. Tako smo i sa sinom, evo, jedan za sebe živi i radi. Ali zajedno malo se uskoči i pomažemo jedni drugima i sve to radimo. Tu ste zajedno, a i niste zajedno, ali tako, da, svako ima svoj svako ima svoje džep i tako. Svako svoj mir i finansije. Da, da. Tako se bolje postiže sve. Jest. Veće je zarada i tako. Da. Šta mislite kada je u pitanju taj život u zajednici? Kažu danas da to nije moguće. A prije je bilo, prije su, kako ja znam, svi tako živjeli u zajednici, barem na nekom početku, je li tako? Ma može se sve u zajednici, sve to mora samo sloga biti, mora biti interes, mora svako imat neku korist od toga, ne može biti samo daj meni, i za mene, a za tebe nema ništa. I odmah nema tu sloge i nema tu... I poštovanje. Načetka, jeste. Da. To je to. Da. Vi sa sinom i snahom tu živite, znači. Da. I... Fino je, to funkcioniše. Za sad je sve u redu, nije problem nikakav. Da. I unuče evo, nam nema, eto da nam dođe. Aha. Poštujemo se, znači, između nas nema nekih trzavica, nekih problema. Da. Ono, nije, ne baš, ono, da kažeš, prelijepo. No, ne, snaha nam je fina, ja, snaha ja. Nije nikaka, neka škarija, zloća, mada je to kaže omladina, ali fino.
se s njom postupamo i mi i ona. Jest, ništa bez toga. Da. Da. Znači, snahom, vi kao sve krvazalo. Ja sve pet, što bi rekao. Sve pet, a valjda i kod nje tako je. Ja više njoj gledam da budem drugarica, podrška, nego svekrva. Vi ste moderna svekrva. Ja sam moderna. Odlično, odlično. Jeste li vi moderan svekar? Pa izgleda da smo mi tako. On je bolji kao svekar. Aha. On manje ima zahtjeva komunikacije. Pa dobro, opet mi žene sa ženama. Ja njima, ja povlaštim. Mi smo više u kontaktu, više vremena provodimo zajedno. Dajem ja njima slobodu, što god treba, da oni ne ustručajem, ne zabranjujem, tako da je to. Da. Znači moraju da osjeti da su tu i oni domaćini, da su tu, da je to naše sve zajedno, a ne samo moje. Da. I tu dolazi on malo doneslog, ako ja kažem to je moje, nemeš ti tu. Da. Ali opet mi žene imamo neke onako više zajedničkih stvari, jel da, snaha i svekrva? Normalno, mislim. A naravno bitno je da se poštuje i svekar. Normalno, poštovanje ima i tuđeg dijeta, znači ja svoju djecu volim i dijete gledam da me poštuje. Tako osjećam i prema njoj, ne toliko da je volim, ali mislim poštovanje. Ne znam ja baš nisu da sve krive dobile ime sve kriva. Mene i nje i moje godine i njene, ali gledam samo pozitivne stvari. A zašto sve krive dobiju svima svoje? Ja znam što sve kriva, mislim, gledam da ne bude. Jel' god budeš dobra, ti ćeš ubiti se kriva. Ali ja sam majka i nena, pa valjda imam i to preku titulu. Da, naravno. Jel' mislite da je spravnije sve kriva ili sve krva? Pa sve krva, mislim. Do osobe. Ima i do osobe. Zavisi. Ima i sve kriva, jel? Ima i sve kriva, to me zanje. Ali dobro, ovako, moj prvi utisak, mislim da niste sve krivi. Ne, mislim da ste ja sve krva. Ja mislim da nisam. Stvarno gledam s poslim pozitivno i gledam sve najbolje, koji za svoju djecu, to nema. Jer dugo godina i ja sam imala sve krve i to poštovanje i ta znači sloga. Znate i sve kako treba sam, to da ide. Sve sam znači prošla uz njih i sa njima sam došla mlada kao djevojka i gledala sam više, znači od njih sam naučila maltene nego od svog roditelja. Jer dugo godina je se tu, ne zajednica, ali mislim tu smo, to je bilo drugačije vrijeme kad se bilo više zajedno nego danas. I znači one su bila im podrška, znači bile su tu da mi pomognu nešto i tako, iako sam ja bila odvojena. Znači mlad insan mora da uči kroz život da bi sazrio, da bi postao čovjeka, je tako i omladina. Sad sve više edukuje i više kao zna, ali iskustvo je život. Ne čitanje, iskustvo je znači život. Kada prođete kroz puno stvari. Kada prođe, da, i onda da pomogniš svom dijetu i nije tuđe, to je naše već dijete, sa našim dijetom. Imamo i mi unučad koja volimo, koji djecu svoju, malo najviše. Da gledamo, da se slažemo, samo što više slogi, ništa više. Jest. Sa koliko godina ste se udali? Sa 19. sam rodila već. Pa kako je to bilo? Jesu roditelji možda branili ili nešto? Pa ne, nisu ni znali. Ja nisam. Ona je ukradena, nije. To je tad bilo vrijeme tako. Da čujemo, evo mene zanima. Ja sam jedna u majke i oca i tako da sam bila vezana za njih. Imam dva brata. I onda, znači sa, kad je došlo to vrijeme udaje, šta ja znam, oni su čuli ja ću se udat, ali je meni bilo teško to njima saopćiti. Teško ta ispraća i mati je ko za jednu. Za jednom tom čerkom da plače, tako da smo mi dogovorili da nećemo pitat, ali je bilo već ono kao da znaju. Aha. Tako da smo se nas dvoje uzeli, ono da se ukrade, mali se svata pravila, tako eto. To je tako vrijeme, mislim ono naše kao što kažu davno vrijeme bilo. Bilo tamo gore ukradena, a ovamo je bilo veselje, ovamo je se slavilo bilo. Tako je moglo u vrijeme to. Čekalo vas je to kad ste došli. Tako, eto da je to, znači bilo vrijeme djevojka da sazri do najviše 20 godina i da se udaju po selima, to je tako bilo. I mlađi su se udavale, ali ja kao osoba, ja bi još bila djevojka i mi bilo lijepo. Ali eto, tako da je. Sudbina. Sudbina. I ljubav. Jesu bili slatki ti trenuci, a? Šta vi zanimljate? Preslatki. Da možete vratiti vrijeme, bili isto uradili. Pa ja mislim da bi. Jel mislite ili bi? Pa bi, vjeruj da bi. E, to je bitno. To je bitno. Dakle, malo smo eto otišli u te neke tamo bračne ode.
Ljubavica bude svega toga, malo je to, malo prije sam spomenuo. Pare, kad nema para, potrošiš pare, uložiš pare, a sad treba čekati, pa malo nervoza i tako dođe malo do toga. Kroz normalno, život nosi i lijepo i ružno i ima svega, ali je, sve se prevaziđe kad se hoće. Da. Se može, eto. Što se tiče vašeg, da kažem, zajedničkog posla, možete li nam reći kako izgleda jedan vaš dan? Je li vi radite na pijacama, je li tako? Ja. Koliko puta sedmično idete na pijace? Kako pa izgleda taj četiri, jedan dan? Četiri pijace. Idemo ponedjeljak, utorak, četvrtak, petak, to su nam pijačni dani. Uh-huh. A ovi dani ostali priprema se robe i onda radi se u plastenicima, što nemamo još i dokupi se malo i tako, ali se raspoređeno sve. Dok sam ja i na pijaci, nekad supruga ostane ona priprema ili radi u plasteniku, ali nekad, sad smo u zadnje vrijeme, oba dvoje na pijacu, oba dvoje na pripremi robe i tako. Sad ja hoću da pitam, čija je uloga u plasteniku, ko najviše radi u plasteniku? Pa trenutno je supruga najviše u plasteniku. A kad treba nešto brati, ali sad kad je grubi radovi, teški radovi, onda sam ja tu za frezanje, za te pravljenje liha, to se može pogledati. Za pranje. Kao ljepši tvoj, ili tako? Pa ne, ja odim za drugim poslom, tako da ona kad stigne i to je dio jedan odradi, dok je hladovine neke, šta ja znam, do povrćini se ne može raditi. Ujutru, uveče se može malo ući tako. Da. I kako ste vi zadovoljni sa tom svojom proizvodnjom? Pa eto, radimo, dobro je. Može se životariti, eto, od toga. Mm-hmm. Nije da se nešto možeš obogatiti, ali da. Ima se, može se, i eto. Ja, posao kao posao moraš kuće, da voliš. Imam posao i šta. Naravno, kao i sve drugo. Da voliš i da... Malo je teže eksploatisati, eto, mora se ići na pijace, rano se ustaje. Mm-hmm. Evo, kiša, danas je baš kiša na pijaci bila, ništa. Da. Izašli smo, ali nema ništa, naroda nema, da tu, baš u našem selu, u Rahiću. Uh-huh. Što se tiče te vaše proizvodnje, je li to sve organsko, je li se prska, možete li na malo više? Pa to je više organska proizvodnja, hemiju se slabo koristi, samo u nekim ekstremnim situacijama. Da. Ako neke bube, neke koje se ne mogu uništiti, ali se ipak ispoštuju karence. Uh-huh. Jer ja sam radio na građevini, ali sam se edukovao kroz internete i tako, kroz knjige i sa nekim agronomima po pričama, tako i sa njima i dalje sarađujem, što ne znam da mi oni objasni to šta treba, kako treba. Znači, i karenca se prati opet ako se nešto mora opraskati, a mora se zaštititi, ovo je vrijeme malo zapškano. Ali je pretežno i više organska proizvodnja nego da se prska. Mm-hmm. Znači 100% može se jest, što kaže, obriši od rukava i jedina moraš pratne. Mm-hmm. Imaju znači samo te neke iznimne situacije kad baš mora. To je baš nekad kad nešto naleti da moraš to nekad, što je neophodno, moraš. Mm-hmm. Evo, za slučaj da naši gledalci recimo budu htjeli da poruče vaše proizvode, kako mogu doći do njih? Pa ima, mi imamo profil, imamo sve to, Messenger, Viber, uh-huh. ima i reklama moja, kao neku sam reklamu stavio proizvođača rasada i ove prodaje i svega toga, može se to pogledati preko, samo ukucati ime, prezime, sve ima podatke o nama i što god trebaju mogu da naruče. Broj telefona i to, na dostava, na veliko. Ono treba, može i to. Da, znači, možete slobodno i da kažete broj telefona. Pa možemo i da kažemo, evo, moj broj telefona je 061-762-009. Uh-huh. Ili putem Facebook profila Zajim Karalić. Jeste, tako je. Uh-huh. Ima i Viber, ima i Messenger, može svakako se nazvati. A vaše proizvode, recimo u ovim nekim mjestima, gdje sve idete vi na pijacu? Pa idemo prvo ponedeljkom idemo u Brčko, drugo utorak idemo u Srebrnik na pijacu, Zelena pijaca, znači četvrtak sam u Orašju i petak u Rahiću ovdje. Eto, znači ako prepoznate našeg Zajma i Zekiju, kupite.
Je li tako? Tako je. Sigurna kvaliteta za garantovana. Yes. A nas poznaje narod i robu stvarno uzima dosta nam, tako da... Dosta i kupaca imamo, što se tiče. Upoznali smo, znači, s godinama i provjereno je. Vjeruje nam narod. Znači, našim kupcama. Ide, kupuju i... Ali, ja. Mušterija je najbolja reklama. Da, mušterija je najbolja reklama. Da. Ne pita, ja na početku, koliko dugo se vi bavite ovom plasteničkom proizvodu? Pa evo, ma... Prešlo je 10 godina, neki 2010. smo krenuli konačno, ali imali smo neki manji plasteničić tu za sebe, pa eto. Znači neki 2010. smo krenuli ovamo na više. Da, i uz pomoć toga dolazimo do zaključka, da ste i već iskusni, ali tako? Da, s obzirom iskusni to, smo, da je to dugi niz godina. Radimo sve i svašta proizvodimo. Da. Imamo i ljetne kulture, imamo zimske, ove sada isto. Aha, da. Vi rekao ste imate i pčele? To nešto imam, onako malo imamo za sebe, i pčele, ja, imali smo i više pčela, sad imamo nešto malo manje, ali imamo i toga, ima meda za sebe, za sada. Da. I šta mislite, je li se ljudi danas hrane dovoljno zdravo? Pa ne. Sa naše strane je sigurno, kazao sam da je to zdrava hrana, ispravna, jer i mi tu hranu, te proizvode jedemo, znači nema problema nikakvih da. A za ostali, ne, ja ništa ne mogu garantovati, trebali bi svi da poštuju to isto. Da, savjetujete. Jeste, jer sad sigurnije plastenička proizvodnja nije da sam 100% siguran, nego 1000% nego na polju, samom, pod vedrim nebom, je sigurnije u plasteniji. Mnogo više se prska, jer mi radimo nešto i na polju, moraš više zaštititi bar od plamenjače, od bubice, a dok u plastenicima manje. Eto, ja samo da mogu da vam kažem hvala što ste nas ugostili. Hvala i vama što ste nas posjetili. Nema na čemu. I drugi put, rekli smo, mi doći ćemo mi da zabilježimo kad bude ta sezona. Kad bude sezonska. Ja bih volio da dođete i u poljeta, ono kad je... Naravno. Kad bude sezonska proizvodnja u jeku, da dođete ljeto, lijep dan, da malo i prošetate, da vidite baš ono... Jer ovaj kraj je lijepo, stvarno je ovdje lijepo, svega ima. Selo kao selo je više gradić, ono, čaršija i stvarno je lijepo je ovdje. Mi smo više u prirodi nego čaršiji bliže dole, ali stvarno lijepo nam je ovako na našem ovdje ovom dijelu i selo kao selo je lijepo. Da, eto, mi ćemo ostati u kontaktu pa ćemo doći i kada bude sezona, kada budu šareni ti plastenici unutra, da vidimo može, mi. Možemo u pensionar gore na pijaci. Naravno, može, nije nikakav problem. Doći ćemo mi, znači da vidimo plodove tog vašeg zajedničkog rada. Može, može. Može, može, u svako doma. Naravno, eto, hvala i vama još jedan. Hvala i vama. Nema na čaj. Eto, dragi moji, čuli ste ovu jednu, pa Boga mi, lijepu i životnu i bračnu priču. I eto, mislim da, barem evo ja ću da krenem od sebe, mogu ste svašta da naučite. Eto, to bi bilo to, šaljemo vam pozdrav.